Neki, evo, neće zameriti tvoje kolege iz protokola što smo i preskočili, što smo pozvali prvo tebe iz prostog razloga što si naš ribolovac, što je ovo ribolovački kanal, pa negde si kompetentan da pričamo o ovom Alaskom krstu. O čemu se zapravo radi? Marko, drago mi je da si ti baš ovde danas ispred Lordove hronike i udruženja ribolovaca sa leve obale Dunava. Ti i ja smo nevezano za ovo i veliki prijatelji. Zadovoljstvo mi je da sam od početka učestvovao u ovom, pa za mene jednom prelepom projektu i nećeš mi zameriti što sam uzbuđen. Vrlo se osjećam počastovano što me asocijacija Alasa Srbije, što mi se obratila pre sad već 5,5 godina sa željom da podržimo izgradnju ili revitalizaciju ovog prelepog spomenika. 2016. godine su se tadašnji predsednik opštine obratili sa željom da gradska opština Palilula podrži ovaj projekat. Nekako, s obzirom da sam ja član veća zadužen za sport, a ribolov između ostalog, pa negde svrstavaju i alase u to, iako to već nije sport, nego profesija, predsednik je preusmerio na mene. S obzirom da sam ja emotivno vezan za ove naše prelepe reke, pogotovo za ovu reku pored koje smo i ti i ja odrasli, ja sam se uključio u taj projekat i, evo, kažem, stigli smo dokle smo stigli, dobio sam ozbiljnu podršku ili ti inicijativa asocijacija Alasa je dobila i od sadašnjeg predsednika Miroslava Ivanovića ozbiljnu podršku. S druge strane, nas je podržalo gradsko zelenilo, kao što vidimo, ovaj prostor je ukrašen. Takođe nas je podržala i gradska rasveta, pa bih te molio kad nađeš vremena da uradiš jedan snimak u večernjim satima, jer prelepo izgleda. Tu su se priključile razne donatorske firme, između ostalog firma Legas, koja je izradila ovaj prelepi krst, firma Concord West koja je uradila prilazne staze i postament samog krsta i tako dalje i tako dalje. Bilo je puno tu ljudi dobre volje. Gradska opština Palilula je bila spona da animira, da povezuje, da uključuje i evo stigli smo, kažem, posle 5,5 godina, a to nije slučajno, danas ili ti ove godine, 100 godina od kako je krst, prvi krst koji je bio izrađen od hrastovog drveta, 1922. godine podignut ovde na Adihuj, danas je tačno 100 godina kada ga mi revitalizujemo. Jedan portal Deki je objavio meni nevjerovatan podatak i baš sam uz put dolazeći na Adihuj razmišljao o tome šta je mogo da bude razlog. Upravo tadašnje vlasti su 1945. godine srušile krst pod izgovorom jake zime da bi mogli da služi za potpalu. Pa, s obzirom da je tada bio hrastovi, možda su ga i koristili za potpalu, dalje od toga neću komentarisati, sada je od metala, sada ne može da se koristi za potpalu, sigurno neće biti izgovor budućih vlasti, neće biti izgovor da ga sklone odavde, nadamo se da će uvek naša država i buduće vlasti, sadašnja sigurno, a i buduće vlasti biti u pravoslavnom duhu i podržavati osnovu svih nas pravoslavaca da spomenici, pa i drugih vera spomenici ne smeju da se urušavaju.